sad vidite kolika je snaga nezavisne Srbije i slobodne Srbije. Na ovo ljudi najbolje reaguju. Ljudi hoće da se naš narod pita, a ne stranci, ne ambasadori, ne tajkuni, ne oni koji ne žele Srbiji dobro. I dok smo ovde, dok je Srpske napredne stranke, Srbija će da se pita. Srbija će da donosi odluke. And I am pretty much aware of that, and that's why I always condemn all the stupid statements which I gave up plenty of them 20 and 25 and 30 years ago, but not in the last 5 years. Oni su, ja ne mogu da zamislim, ja kad gledam neke druge zemlje, pa ti ljudi moraju da dobiju dozvolu i za to kako će da se obrate svojim poslanicima i ko će da im budu članovi vlade i ko će da im budu narodni poslanici. Ja ne mogu da zamislim da me pozove neki ambasador i da sme da me pita: a zašto se ujedinjujete sa Spasom, a ko će da bude član vlade ili ne? O tome se odluke donose u našoj zemlji. I to, i kada ne budem bio predsednik stranke, morat ćete da baštinite, molit ću vas da baštinite kao trajnu vrednost naše političke organizacije. I u tome se razlikujemo od svih drugih. Nije vlast zbog vlasti i nije vlast da biste ostali dan ili godinu duže, nego je vlast zbog toga da vidite šta možete da uradite za naše građane, za našu zemlju. Po čemu će ljudi da vas pamte?